Koje su to neizostavne stvari koje mora da ima jedan fitness trener uspešan? Evo, sad sam uspešan fitness trener, imam sliku iz lifta, sliku Trbušnjaka, imam, vidi moj sat kakav ja, vidi patike, vidi ranac, snajp. Sad sam uspešan fitness trener, slika iz lifta, to mora svaki fitness trener da ima, sliku iz lifta svoje Trbušnjake. Još jedan bitan detalj uspešnog fitness trenera, slika iz kupatila. Složio sam boju sata sa pločicama, šorts i patike. To je to, uspešan fitness trener. Lift, WC. Još jedan neizostavni element je kuče. 1500 evra mora da košta, a ovo je naš kjer. Ne, ovo je Momir, a ovo je naš kjer. Njonjo! Njonjo!